Pa evo danas jeste prilika ovde da mi koji smo na funkcijama i odgovornim pozicijama u državi, u vladi, u javnim preduzećima, obratimo se upravo mladima, mladima koji jesu budućnost naše zemlje i oni jesu bogatstvo naše zemlje. Mi kao društveno odgovorna kompanija želimo da posvetimo se mladima, da otvorimo perspektivu, da svi oni koji se školuju i obrazuju i koji žele da svoje znanje, umenje i veštine primene u poštanskom saobraćaju dobiju tu priliku i sutra kada završe školu. S jedne strane radimo i sarađujemo kad je u pitanju dualno obrazovanje, a sa druge strane i sa Vladom Republike Srbije kad je u pitanju Moja plata. I šta je suštinski različito? Jeste to što sada i Vlada Republike Srbije i javno preduzeće Pošta Srbije žele da u ovakvom trenutku kada nemamo izbore, kada nemamo nešto posebno što bi želeli da promovišemo, upravo u nekim normalnim okolnostima razgovaramo sa mladima, jer mislim da je najbitnije da mladi imaju složenu sliku toga šta mi kao država i kao funkcioneri radimo na tome da njima bude bolje. I odgovarat ćemo nadam se njima na pitanje. Glavna poruka, ja mogu da pričam sa stanovišta Pošte Srbije, da Pošta Srbije kao društveno odgovorna kompanija radi transformaciju i da želi sebe da se transformiše u jednom smislu da bude uspešna, moćna kompanija u Srbiji, a sa druge strane da se bazira u oba pravca ka mladima. S jedne strane da mladi dobiju šansu da rade u pošti, a s druge strane i da sve ono što radimo, digitalizujemo se, sve ono što su usluge Pošte Srbije upravo idu ka mladima i da mladi budu najveći korisnici Pošte Srbije.